moram da metem naočare da pročitam. A, Dikić je. Ne, a ona YouTube staviš je. Kako da ne? Da krene je. Amazoni, mangrovske šume, džungla. Pranšuma. Rakija, džeki, sve, polako. Idemo. A ti voziš? Dobre, ima i mravi. A šta bi ti bubamare? Kako je ovde lepo, ej. Kako je ovde lepo. Samo ti rokaj čumura. Samo polako, Milovane, ako budemo morali premeštati. Ajde da čujem. Aj, imao si komšiju? Zvao se Mikar. Dobro. On je bio moler. Vozio je puha. Da. I klao je, ovaj nije klao, nego je krećio po kućama. Šta je radio, kecao? Ne, krećio. A krećio. A voleo je da popije koju čašicu više. Ja mislim da je. I još malo više. I jednom se toliko namarao, zaključio se u sobu, ubio se od rakije, isekao vene i na zidu sa krvlju svojom napisao: volim vas sviju. I tako iskrvario. Ali preživeo. I oni ga nađu i kao dignu ga iz mrtvih. I prvi put u životu kad je bio trezan, ispred impuls pumpe udarila ga žena sa stojadinom i ubila ga na licu mesta. A jedan od tad bio trezan. Je li to istina, Pajuc? Otko ja znam. Ti ga sve što kažem, to stoji. Ti ga poznavao, ti ga poznavao. Kako nisam komšija. Sad mu i sina znam. Tako da to je bila jedna tužna priča, ali poučna. Znači, treba vas da biti pijan ako hoćeš da si živ. Tako je. Mogu da mi ja napravim jednu saladu s menima. Jesi pio nekad lošu rakiju? A? Jesam. Ja jesam. I kakva je bila? Dobro. Dobro. Vidiš, na kraju ovo godine, možda da znam da je... Sa, probom zlata zima. Daj otpori se nebo i šalji kišu, ženo Božja dobro, polivaj me. Bravo, Nele. Opalio se sino, se razvalio. To, to, to. Ode, ode prva. Ode prva, ej. Ala kome si popila? Pa kome? Opasni Sremci, ej. To će vina biti, čoveče, da te nadiš Džekija. Dete sa sela ne zna da otvori Jack Daniels. Ali ja sam samo ovu... Gledao sam negde, ali... Na YouTube! This is my way! Ajde! Evo, krv! Jeste rasu? Jack Daniels, jesam! Da saperem ranu, evo? Sapri, brate, šta? Kome fali napoja? To, to, to. To, to. Sedam godina. To, to. Da probam. Može, ne mogu da vozi stava. Neprimo. Može. Sad mogu da služim goste. Kako da ne. Prvo ja, ako ne. Prvo se ožvalio sad drugarima i to. Da, da, da. Tako to ide. Hvala tu šerpu. Može, može. Ovo ostavimo. Da, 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 da. Ovo ostavimo. Ja sam zdravio, zostavio da se malo kao hvala. Hvala Bogu, hvala Bogu. Pa ću nam napraviti salatu posle. Vegetom, znači nećete sa solom. Vegete, kumo, vegeta. Dro, daj. Začince. Evo te, ko ćeš da kuš. Ono radi, Dukati, kum gazde. Kovače ću... Tu! Na ove
Čekaj, zavoj si lučovik. Aman, zaman! Gde ćeš stavljati, moram ga ovdje prebaciti dok ovdje stavljaš. Ne, on hoće na ovo stati. Kako? E, da čuješ ovo, Miro. Ajde. Idemo mi u Sarajevo, ja, Steva... A šta se prvo peče Sarajevo? Šta god hoćeš. Gde ćeš peći? Gde vam je? Tu na roštilju na grilu. Nemoj ti da pečeš, molim. Gle, ovo je kupa se pajčilo. Pajčilo, gde skreno? Plivaš preko? Pao mi šećer, podiglo mi se su. Već se zabrenuo. Kad mi jeli, ko volu, dobro mi je, znaš, sam bio gladano. Pojedi, ko me u kurac, jebo te, uplaši me, jebo. Milanče, ja se... Pao mi šećer, digo mi se... Ja se uvek setim kad smo mi vodi, on nas na pleru. Ja te. On je genija, on je genija. On je genija. Slušaj ovo, Srećko. Vodi on mene i Milančeta u hamburgeriju. Srećko, slušaj ovo. Vodi Saša mene i Milančeta u hamburgeriju sad. Da. I sad kaže on, sve je naručio, ovaj će, ja ću pljeskavicu, ti ćeš ovo, ovaj, ti ćeš ovo. A ja odvezu njenu drugaricu negdje. Da, a on će da odveze moju drugaricu, koleginicu, pa će se vratiti. I Milanče kaže, donesi ti nama još dve porcije ćevapa. Da. I donese čovjek nama dve porcije, žena šta je, dve porcije ćevapa. Dolazi moj muž i kaže, Kako si znala da ja hoću još ovaj pomfrit da jedem? Kaže Milanče, ja sam znala. Ne, ali nije to, ima i nastavak priče, kome ispričaj dalje. Ne znam šta je bilo. Ne, ali kako ti znaš kao da ja hoću pomfrit? A Milanče ga poznaje bolje nego ja. Pa normalno, Sremac, alo. Naravno, jebote da voliš pomfrit. Pa Sremac, alo. Pa Sremac, Sremac. Bili ja i Miodrag u Rumuniji. Ja puno kuva na jaje i paradajz. Paradajz se već onako smežuro. A jaja, što čvrsta? Da. A jaja se obisila. Ne, a jaja se već čuju. Osmudila se. Ja pojao te jaja. Ja se čuju i to jaja. Nisam mogu da veri. I? Znači, ja je već počeo da se pokvari. Jesu radila ono? Ja poju ja. Da? Miro, gde ću to baciti? Ajde, čuješ ovu priču. Pristojna, nije ovo sa jajima i to paradajz. Jaja muda i ostalo. Ne, jaja prava. Mudijada. Drugar, jedan Žare, on je, da li to bilo vreme nekog božićnog posta ili šta god? Koji Žare, s naučarima? Jazavac. Jazavac. Da. Znaš ti Jazavac? Orešković. Jazavac je kao nadimak, ali Orešković. Pa je liči malo. Drugar naš. Da, je liči malo. Dobro, nemoj tako. Da, kume, ja moram da se skinem, jak ja... Znači, slušaj sad ovu priču. Bilversku građu. A Čira, ovaj drugar, Čirlić, Goran, namarali su se i zatekli su se u ulici Jevrejskoj. Da. Mada su hrišćani, ali ono u Jevrejskoj da, ulici da, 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 da. Ima tamo onaj kao banjalučki ćevap. Da. I kao oni su tu kao ono namarani, kao... svratili da jedu. A taj drugar Žare Orešković, on je kao teo da ispoštuje taj božićni post, pa neće da jede sem ribe i to nešto kao salate. I ulaze oni u banjački, on sad kao ide tu sa njim, kao ovaj će, ovaj gladan pijan, daj, o, desu ćevapa, veliku porciju ćevapa, kajmaka, luka, sve. Urnebe! Svega! Urnebe, urnebe! Kao, Žare! Kaže, Žare, šta ćeš ti? Kao, ne, neću ja ništa, kao, ja postim. Pa dobro, onda uzmi malu porciju. Ovo je, mislim, ovo je posti kao zbog dijete, kao. Pa da ne, pa kao, uzmi onda malu porciju. Bio sam na pecanju za Šarane. I ovo je vatio malog Šarana, ali debeo. Rekao, to je sremački Šaran. To je Srema, mali, a bučkast, Šaran, kume, sremački Šaran. Da ja kao nešto seckam, ne sam da... Jeste spremni? Spremni. Spremte. A gdje da spavamo? U Jasenovcu. Đorđe, da mi to ovo je sjajno, jebote, ovo je sjajno. Hrao sam ga kada je sa neke tvrđave, pretpostavljaju u Beogradu, ona avalska, nešto tako. Kakva voda, kume? Kume, kakva voda? Kume, kume, kakva voda, ej! Nemoj u vodu, ima da naiđe voda da nas potopi. Kume, potop! Kume, potop! Dobar je on. Ženo! I ovdje bio kod Olje Bečković nešto, ono isto, kao nešto ovoga nešto. I ono, pa da je Bečković, kurac. Ej, kao, maj zdravo. On reče. Dobar je. Priča Cane.
u stvari ne gledao sam snima, gledao sam da, snima. Da, da. On sam isto neka kao reportaža, pa kao nešto sa njim nešto snimaju ga, on kao nešto priča i ono u svom fazonu, a ono kao da, i kao priča i sa te kao ne petrovaradinske tvrđe, nego te avalske tamo, Beograđane, ono kao... Da, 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 da. Gde ste? I u jednom momentu vidi neke radnike dole, ono sa šlemovima, nešto, kopaju i lopataju. Halo, bre, ti mali čoveče, radniče. Nemoj da robuješ. Oslobodi se. Podigni svoj glas. Budi jak. Nemoj da te potčinjavaju. Nemoj da te klinje. Budi sam svoj. Ovo neki bosanci lopakao. Koja budala je? A njima do jaja je. Sve gore. Njima do jaja. Ej ti mali čoveče. Radniče. Budi sam svoj. Budi svoj. Budi isti. Budi poseban. Budi slobodan. Budi samo svoj. I onda ide refren na njega. Biti isti, biti poseban, biti slobodan, biti samo svoj. Isti, poseban, slobodan, biti samo svoj. Ovo je modelo, bravo. Ovo je car, brate. Pa jebote, ovo na YouTube da pustiš, jebote, ovo bi bilo milion pregleda, jebel. Ovo je... 100 miliona! Ovo je, stvarno, jebote. I glas je mu ono skinuo sve. Zato što sam ja oduševljen tim čovekom. Da. On je hrišćan i pravoslavac i on to kao nešto... Da. ...slave, neke datume, neke događaje. Ima čovek vreme. Da. Ne mogu ja, druže, se bavim... srpstvom od Svetog Save, Nemanjića, cara da. Lazara. Ja od sve te priče, evo, sad ću ti priznam, ja sam 97. godine, da. U stvari, ajde idemo iz početka, 96. godine, u decembru, ja sam dobio poziv za vojsku da budem tenkista, u Vršcu kao obučni centar. Ja sam tamo obučavao se za vozač tenka T-55, ja sam to kao super... Je znao? Ali super, da. Kao ja čamac, otprilike, tako. Ali sam bio malo... Da pobegne malo... Šta da više... On je vozio tenk kao ja čamac. Ja da više od te priče volim Calicu Milicu. Da. Od ruka neki Mirčita Miša iz Beograda. On je vozio tenk kao ja čamac, znači... Nula. Mene nema, ja bih zapalio kuću. Da. Kao, a oni kao, de, Beljin, kao, da, kao... A kako ti je prezimno? Beljin. Da. I kao on, da kao mene odbrani, kao... Od Hrvata? Ne, od tih starije vojske. Dostaš. Kuma, bre! Kume! A, Međed, gledaj Međeda, ej! Kako ti ja preplio mrzavu, ej! Kume, nisam znao da u Sremu ima Međeda, kume! Kume, nisam znao da ima Međeda u Sremu! Koki je moj kume! Sad kad te vidim, ja bi mislio da si ti od moje loze... Aristokratski bela. Da. Arijerska. Ej, jer nisam znao da u Sremu ima Međeda, ej! Ma evo ga Mile Dodik, Sremski, došao Mile Dodik iz Bosne. Nisam znao da u Sremu ima Međeda, Međedina je. A ja, kao Vuk, Sklenka kad se ide Platićevo. U Sremu. Da. Navijem za Vošu. Mada nikad nisam bio na stadiju. Jedan dan menja sve. Jedan poziv menja sve. Jedan poziv menja sve. Poziv menja sve. Poziv menja sve. Poziv. Neću živi 1000 godina. 1000 godina. Ako vuče... 1000 godina! Ba.
Čujemo sad kada.